Svi znamo bar jednu takvu osobu, zar ne? Onu koja nekako, bez imalo muke, gradi jake veze i u poslu i u životu. Prosto kao da imaju neki magnet za ljude. Da li je to urođeni talenat ili je to ipak veština koja se može naučiti? E pa, u ovoj analizi istražit ćemo baš to, 8 ključnih principa koji stoje iza svakog uspešnog partnerstva. U redu, hajde da zaronimo pravu suštinu. Šta je taj tajni sastojak? Šta je to što nas privuče nekome, što nas tera da želimo da radimo sa tom osobom i osjećamo se povezano? Danas ćemo zajedno otkriti tu formulu. I znati šta je najzanimljivije? Odgovor nije neka komplikovana strategija ili tajna tehnika iz priručnika. U stvari, toliko je prost da ga često ni ne primetimo. Sve, ali apsolutno sve, svodi se na jednu fundamentalnu istinu o ljudskoj prirodi. I evo je, sama srž svega. Ljudi posluju sa ljudima koji im se dopadaju. To je temelj. Ako nemate osnovne ljudske simpatije, sve ostalo postaje borba uzbrdo. Ali, pazite, to je tek početak priče. Ovo je ključna stvar. Dakle, nije dovoljno samo da se nekome dopadnete. Ljudi moraju da osete da vam je stvarno stalo do njih. Taj osjećaj iskrene brige je ono što običan kontakt pretvara u pravo, čvrsto partnerstvo. A principi koje ćemo sada proći pokazuju tačno kako se to postiže. Počinjemo od osnove, od načina razmišljanja. Jer pre bilo kakve akcije, sve počinje unutra, u glavi. Da vidimo kako prave partneri pristupaju svakoj, ali baš svakoj interakciji. Prvi princip je, slobodno možemo reći, kamen temeljac čitave ove filozofije. On postavlja scenu za sve što sledi. Ako se usvoji samo ovo jedno pravilo, verujte mi, već smo na pola puta do izgradnje mnogo boljih odnosa. Zvuči malo čudno, zar ne? Pogotovo ako je u pitanju neki jednokratni dogovor. Ali baš u tome jeste ta magija. Kada se ponašate kao da će taj odnos trajati zauvek, vaš pristup se potpuno menja. Postajete pažljiviji, pošteniji, fokusirate se na obostranu korist, a to stvara jednu pozitivnu dinamiku koja, gle čuda, često vodi do potpuno neočekivanih prilika u budućnosti. Idemo na drugi princip. On je apsolutno ključan za bilo kakav uspešan dogovor. Bez njega ulazite u pregovore praktično na slepo, a to, kao što znamo, retko kad izađe na dobro. Sommersweit je ovo savršeno sročio. Pre nego što se uopšte i pomene reč o uslovima, mora se uraditi domaći zadatak. To znači razumeti šta je drugoj strani zaista potrebno, šta želi i šta je motiviše. I naravno, podjednako je važno da razumete i sopstvene potrebe. Tek tada se može pronaći ono pravo rešenje koje odgovara obema stranama. A sada treći princip koji se tiče jedne fundamentalne promene perspektive. To je ona promjena koja pravi razliku između puke pristojnosti i istinskog pravog partnerstva. Svi smo čuli za zlatno pravilo, čini drugima ono što bi želeo da oni čine tebi. Ali ono ima jednu malu manu, pretpostavlja da svi mi želimo iste stvari. Platinasto pravilo ide korak dalje, čini drugima ono što oni žele. Fokus se prebacuje sa nas na drugu osobu. Više se ne radi o našim željama, već o razumevanju i poštovanju njihovih. To je ogromna razlika. U redu, sad kad smo postavili te temelje u razmišljanju, vreme je da pređemo na konkretne akcije. Kako se zapravo ponašati kao partner tokom same interakcije? Četvrti princip se bavi nečim što često podcenjujemo, pogotovo u poslovnom svetu, a to su emocije. Ovo je jedan izuzetno moćan koncept. U pregovorima osjećanja nisu stvar rasprave. Ako se neko osjeća uvređeno, ta uvreda je za tu osobu stvarna činjenica, bez obzira da li mi mislimo da ima pravo na to ili ne. Pravi partneri to shvataju. Oni ne ignorišu osjećanja, već ih priznaju i prvo se bave njima. Tek onda dolazi sve ostalo. A sada, princip koji zahteva pravu emocionalnu disciplinu. Ali donosi ogromne rezultate, naročito kad situacija postane napeta. U žaru pregovora reči mogu da budu oštre, ali veliki pregovarači su sebe istrenirali da se ne vređaju, čak ni kad je uvreda očigledno namerna. Zašto? Zato što shvataju da je vređanje samo prepreka. To ne vodi ka rešenju, samo stvara zidove. I zapamtite, kontrola je kod nas. Niko nas ne može uvrediti ako mu mi to ne dozvolimo. Šesti princip. On se fokusira na moć davanja i na jednu, suštinsku promenu u pristupu bilo kakvom odnosu.
Umjesto da se pitamo šta ja mogu da izvučem iz ovoga, pravi partneri se pitaju kako ja mogu da pomognem ovde. Oni stalno traže načine da pruže vrednost, da povežu ljude, da podele znanje, čak i onda kada nema nikakve direktne i trenutne koristi za njih. Takav pristup gradi reputaciju i poverenje koje se jednostavno ne može kupiti novcem. I konačno stižemo do principa koji, slikovito rečeno, cementiraju ceo odnos i grade dugoročno, neraskidivo poverenje. Ovo je ono što partnerstvo čini zaista jakim. 7. princip je apsolutno nezaobilazan. Ako ovo ne postoji, ne postoji ni pravo partnerstvo. Tačka. Ovdje imamo dve strane istog novčića. Poštenje je naravno osnova svega. Jednom kad se nečije poverenje izgubi, skoro je nemoguće povratiti ga. Kao što je Mark Twain lepo rekao, ako govorite istinu, ne morate ništa da pamtite. A otvorenost? To je strateška prednost. Što se više informacija deli, to su veće šanse da se pronađu kreativna rešenja koja odgovaraju svima. I evo nas kod posljednjeg principa. Ovo je jedan proaktivan korak koji može da spasi partnerstvo čak i pre nego što dođe u krizu. Ovo je čista mudrost na delu. Svađati se oko pravila dok ste usred svađe je, recept za katastrofu. Pravi partneri sednu dok su emocije mirne, dok je sve u redu i dogovore se. Slušaj, šta ćemo ako se jednog dana ne složemo oko nečega? Taj unapred dogovoreni mehanizam je pojas sa spasavanja u trenucima visokih tenzija. Dakle, prešli smo čitav put od misterije onog posebnog sastojka do konkretnog plana od 8 principa. Kao što vidimo, ne radi se o magiji, već o svesnom naporu da se razume, da se pokaže briga i da se komunicira na pravi način. Pitanje za kraj nije da li ovi principi funkcionišu, već koji od njih izabrati da se prvi primeni. Razmislite o tome.